čestitam. Ono što sam vidio to je da ste dobre drugarice, da je dobra atmosfera i da je ovo proizvod baš takve atmosfere. Hvala. Da, mnogo je dobra atmosfera u ekipi. Hemija takođe između nas je odlična. Štete što idu dve devojčice sad na fakultet. Jeste očekivali će biti uslovno ovako lako? Ipak su ovo dve slabije ekipe od vas. Ne, pa nismo očekivali. Mislili smo da su možda malo bolje od nas, ali eto, pokazali smo, trudi se. U drugu ligu se vraćate, nadam se da nećete odigrati jedno leto. Pa nadamo se i mi da nećemo, ali potrudit ćemo se, stvarno ova ekipa nam je dobra i... Svaka čast, i ove mlađe su talentovane i sigurno da će nastaviti vašim putem. Pa da, one nam pomažu sad, trebamo, pa ćemo da... Odlično, čestitam na to. Hvala puno.